Baš nemaš sreće, brate. Baš nemaš sreće. Pa se pitaš što on tako dečko, brate, menja, što prst, tako što sprda. Pa šta da radi? Kad se budale neki. To si javno 100 puta rekao, da nećeš da imaš vezu, da te to ne zanima. To je to. Lopova. Stranu lopova. Devojka je izopačena. Znako, smula za sad. Mene baš izgledala, mislim, onako, da li mi je, ja ništa protiv nje, baš mi je onako za, okej, okay, mogu da pričam s njom o svemu i prijatna mi je. Pametna je, ono, nije... Pa, pričamo s kojim sam, o kojima sam ja pričala s njom, meni je okej bila. A ne, u lice mi ja. A ja ću Rozi. Jel vidiš tamo Rozi? Taj uzme ja ću ovo prašiti. Da si te... Šta? Šta? Ko je to uradio? Aj kaži. Kao da je... Selinu bacio u džube. Što je bacio? Pa mi smo u džube razili tanjire, viljuške, nože.